osobu koja se na taj način toliko temeljno ovim pitanjima bavi. Ovo je bio pan internet. Jeste. Pan internet. Evo, pasivno. A ispostavit će se naravno da ovo ništa ne snima. Sad, prošli put mi je rekao kako ne... Ajde pa. Jesi, je li moguće da nisi? Pa nešto sam, mašine. Mašine su... Evo, što je teko. Pa vidiš, to se ja pitam, evo, već godinama, ali uvijek on dovoljno kontroliše ovo. Uvijek on voli da kontroli. Da, voli da ima kontrol. To je nešto psihički ne. Pa dobro, evo. Kakve snimu. Naš današnji gost je... To se desilo prije dvije dana. Dobro, da, okej. Okay. Znanje o politici i religiji Marko je sticao na Fakultetu političkih nauka, naravno, Univerziteta u Beogradu, na kom je magistrirao i doktorirao, a radeći na master i na doktorskom radu, boravio je na odsjeku za religiju Temple Univerziteta u Pensilvaniji, na Institutu za religiju, kulturu i javni život Univerziteta Kolumbije u New Yorku i na Univerzitetu Erfurtu u Njemačkoj. U naučnom radu bavi se upravo ovim što sam vam pomenuo, za naše gledalce koje malih ekrana pominjeni prvi put, između crkve, države, društva, politike, religije i demokratije, među religijskim dijalogom, sa posebnim naglaskom na odnos između države i crkve na Balkanu, u istočnoj Evropi, u postkomunističkim društvima i na Bliskom istoku. U prvoj knjizi objavljenoj na srpskom jeziku, Veković je razmatrao odnos između Crne Gore i Svete Stolice u periodu između 1622. godine i 1878. godine. Druga knjiga, također na srpskom jeziku, predstavlja uvod u religiju za politikologe, a treću knjigu, koja se bavi demokratizacijom u hrišćansko-pravoslavnom dijelu Evrope, poredeći Grčku, Srbiju i Rusiju, zasnovanu na doktorskom radu, objavio je Zarutlić prije par godina, 2021. godine. Svega je to naravno kvalifikovalo za članstvo u brojnim udruženjima međunarodnim, koji se danas bave politikologijom i religijom, i da ne bih dalje dužio, pogledajte biografiju koja je postavljena u ovom mom dokumentu sa spiskom predavanja za ovaj semestar, i dajem riječ Marku. Izvolite. Dobro, sada je onaj bar of expectation otišao mnogo visoko, nemojte ništa previše očekivati, zato što ja moram da krenem iz jednog ugla, a to je da sam ja uljez gde god da odem, sam neki uljez, kada dođete iz Crne Gore u Beograd, vi ste uljez, jel da? Osim kada igram jedino ono mesto na kojem se osjećam... Osim na Vračaru. Osim na Vračaru, tako je. Jedino mesto na kojem nisam uljez je kada sa vašim gostom Jovanović igra futbol, tu se baš osjećam kao svojim na svome. E sad, ali hoću sada veliko što bilo šta kažem ovome, naravno, veliko je zadovoljstvo biti ovde, to ništa nije upitno, ali pogotovo zato što sam ja na ovom fakultetu, na pravnom fakultetu, bio dugo vremena uljez. I to sam sada pričao profesor Stajiću, sa članom koji je još jednom njima, jer sam ja završio osnovne studije i jedan deo, ovako deo drugog nivoa studija iz vaše biblioteke. I oni su u biblioteci bio ozbiljan hejt između ljudi koji studiraju na pravnom fakultetu i mene koji sam došao sa drugog fakulteta i stalno sam se sa njima ono svađao da li ja imam pravo da učim ovde. Tako da sada posebno sam ono srećan što sam sada konačno ušao u ovu zgradu da me niko nije pogledao ispod oka, pa da kad budemo završili ovo sve, ne znam, neko od vas da me gleda ispod oka, ali to je sada drugo. Dobro, sad idem da li funkcioniše. Hvala. Dakle, profesor Jovanović i ja smo možda nešto malo pričali u ovom času i on je meni nekako usput ono rekao, pa dobro, ja mislim da ti to ono znaš. E, pa, to je možda mali ono problem. Ja sam napravio nekakav okvir ovde za vas. A taj okvir će početi sa nekoliko zanimljivih ove stvari, ne bili se malo opustili da uđemo u ono temu, jel da? Onda jedno važno pitanje da li je ova tema besmislena uopšte i to je nešto o čemu je profesor Spajić govorio, pa će možda napraviti još samo jedan mali uvod. Ok, možda neki od vas mogu da smatrate da je ova tema potpuno besmislena, jel da? Onda da vam objasnim čime se ja ono bavim, zašto sam ja uljez i zašto ja primam platu. Da, i zato i čini se da je sve to ono za vas ono važno, možda će taj uvod biti predugačak, ali ćemo ući onda u ono što je naša tema, a naša ono tema je, kako sam napisao ispod, mini ono predavanje o maksi stvarima.
Jel da, jer to je ideje socijalne pravde, to je nešto ogromno, jel da? Nismo sigurni šta je tačno. A onda u svetskim religijama, paka. Ali probat ćemo da, ono, da napravimo od ovoga nekakav ono smisao i onda ćemo ući, uradit ćemo jedno od mojih omiljenih ono verskih učenja, konfučijanizam, što nije ono religija, jel da? Nego neko socijalno učenje koje u nekom trenutku dobilo obrise ono religije. Onda ćemo raditi Indiju, jel da? Jedan od mojih takođe omiljenih delova sveta. I onda ono što je vama možda najono bliže, jevrejstvo, hrišćanstvo, islam. Jevrejstvo, hrišćanstvo, islam. I onda će možda na kraju ostaviti, ako bude ono vremena bilo, da se vi možda malo uključite, ali imajte potpuno ono slobodu dok ja budem pričao da ono podignete nešto ruku i da ono pitate ako nešto ne bude ono jasno. Ali ajmo prvo ove nekolike anegdote. 2016. godina, oktobar ono mesec, ja šetam pored hrama Svetog Save na Vračaru. Sasvim slučajno sam tu i u nekom trenutku meni neko kaže da je otvorena kripta. Jel da? U tom trenutku je negde otvorena kripta i ja sad nisam neki ono preterani fan tih stvari, ali aj kao kad sam već tu, ajde da uđemo da vidimo kako izgleda to. I tada je onaj prvi deo hrama je bio potpuni u radovima i mi siđemo dole u kriptu i tamo, bukvalno, ajmo samo fokus ovde. Fokus ovde, ja ulazim u kriptu hrama Svetog Sava i potpuno se pogubim. Potpuno se pogubim jer to ono šljašti dobro, sjajno urađeno ili što bi ono klinci ono rekli, skupo. I sad mi se završavamo celu tu ono posetu i odem u ono kafić. Ja to nešto googlam i negde dođem do nekog ono podatka i opet veliki problem, mi sada ne znamo koliko mi i ja plaćamo to sve, jel da? I dođem do podatka da je potrošeno 35 miliona evra da se sredi sam kripta, spoljni deo, one slike da se oslika to sve. I ja rekao, dobro, okej, ali zar ne bi bilo ono pametnije da je ono crkva, taj ono novac koji očigledno ima, usmerila ka nečim ono drugim, okej? To je neke moje pitanje bilo. I, okej, ono googlujem i onda dođem do jednog važnog izveštaja. I sad vas molim da me pažljivo ono slušate. Ono religije, odnosno verske zajednice u SAD-u imaju godišnji obrt novca od 1,2 trilijona dolara. To je 1000 milijardi. Ja čitam da neki izvršte u kuzuku. Ovo je popolo nemoguće. Nemoguće, ali zbog specifičnog konteksta i specifičnih odnosa države i crkve i još 1000 nekih drugih stvari za koje sada nemam vremena ovde, onda se religija u SAD-u i ona verske zajednice kojih ima preko 400.000 su se pretvorile ne toliko u ono što bi bio život nakon smrti ili šta već, nego su se usmerile su svoje aktivnosti na potrebe ljudi, na potrebe običnog čoveka. I dalje kupam taj izveštaj i onda nađem koji su to ovaj program. Odvikavanje od alkohola, odvikavanje od kocki, ono grupe za podršku za sidu, za ove bolesti, za one bolesti, itd. itd. I onda kada Kenneth onaj Walt, jel da, jedan ono politik, ono naš, on ima jedan citat, u SAD-u crkve su male škole demokratije. Bila, gde onda crkva ima neposrednu ulogu u društvu, gde se vi učite nekakvim demokratskim aktivnostima i onda učestvujete u politici od samog početka. I ja kažem, pa ljudi, čekajte, pa za, to je, ja sam tata koja je 2016. godina, imao neku ideju i da bi ono SPC, jel da, dominantan verski akter, ovde kod nas, mogla da šifruje svoj ono fokus sa nekakve ono države, jel da, na običnog čoveka. I ja ne budem ono lej, objavim tekst u politici. O ovom izražbi, to sam sad ispričao ovde, i postoji nekakav zakon, kada vi nešto objavite, svako ima pravo da mu odgovori. Da ima neki zakon, to vi možemo bolje znati. Nije prošlo ono tri ono dana, stiže odgovor na moj tekst. I zove me profesor Jeftić,
vi niste upoznati sa njim, to je jedna posebna osoba. Prosto djec me zove u 7 ujutru, kaže, jaj, kupi politiku, stigo ti odgovor. Ja odmah ustajem, jel da, u nekom trenutku, kad vam je ono, imate neko ko je vaš ono, profesor, ono, ako kaže, skoči sa zgrade, ti ono, skačeš sa, ono, sa zgrade, ali posle dođete u ovaj odnos. I ja odem, kupim ono, politiku, kad napisao odgovor, predsjednik društva anonimnih alkoholičara Srbije. Ima društvo, anonimnih alkoholičara Srbije, ne zaboravio sam ime, to možda možete da izgledujete, i piše odgovor na moj ono tekst. I ja čitam taj odgovor i to je bitna tema, bitno pričamo o svemu tome, i kaže, ja sam se kao predsjednik društva anonimnih alkoholičara Srbije u posljednje 4 godine nebrojeno puta obratio Srpskoj pravoslavnoj crkvi da nam ustupi jednu sobu u Beogradu, da možemo da se okupljamo jednom ono nedeljno. Nikada mi nisu odgovorili. Nikada mi nisu odgovorili. A to kada morate imati osjećaj da pomažete drugima, jer da, to je neka ideja pravde i možda neki deo ideje socijalne pravde, gde iz toga negde učite da je SPC malo otkinuta od običnog čoveka, jel da, odvojena, jel da? Ona je druga pričica. 2016. Opet ta 2016. mi je baš bilo uspešna u životu. Mi na Fakultetu političkih nauka imamo skup o toleranciji. Izvinite, verskoj ono toleranciji. Tu je onaj muftija islamske zajednice, tu je onaj Isak Asijel, jel da, iz jevrejske zajednice, tu su predstavnici SPC i tu je Stanislav Hočevar, jel da, nadbiskup je ono tada bio. Ali pazite, imajte kontekst neki, ono, kontekst neki u vidu. A kontekst je ovaj, 2016. je ono pik migrantske krize. 2016. ono kada je autobuska ono stanica u Beogradu bila ono prepuna ono mučenih, izmučenih ljudi koji su pobegli iz Sirije i sa ono Middle Easta, koji su bežali prema zapadnoj Evropi i neki sad igrao slučaj, to opet druga tema, ostali zaglavljeni ovde kod nas. I oni su pričali, ne znam šta su pričali, ja sam bio tu kao i vi u nekoj publici, i ja podignem ruku posle na kraju i pitam, izvinite, šta ste vi kao predstavnici 4 najvažnije verske organizacije u Beogradu uradili da tim ljudima pomognete? Uradili smo ovo, naša vrata su otvorena uvek, ništa nisu uradili. Ništa nisu uradili. E sada, to onda znači da ako govorite o nekoj socijalnoj ono pravdi i ulozi ono religije u svemu tome, kada pogledate Srbiju, nemam ja šta vama previše da ispričam šta niste vi videli svojim očima, jel da? Jer verovatno svako od vas nekada ušao u nekakvu crkvu ili osjeti ili šta. Evo. Ali, da, znači, ovo je bio sve uvod sad u neku ono temu gde ja kažem da je ovo što vi i ja sada radimo potpuno besmisleno. Zašto je to potpuno besmisleno? Vi sigurno imate Instagram, jel da? Da, verovatno ja to nemam. Ovo vam je naslovnica čuvenog magazina Time. I ovo je ono krov, kada čitate svaki tekst iz ove oblasti, taj će vam tekst početi u prilike ovako. 1966. godina, april ono mesec. Peter Berger, čuveni protestantski teolog, daje jedan intervju, ono za Time, i kaže, Bog je mrtav. I to je nekde ono što si ti govorio u taj, jer vi i ja u 1966. godine imate jednu tezu koja dominira društvenim naukama. A to je ta čuvena, ajde prokleta, teza o sekularizaciji. Koja je vrlo ono jednostavna, a kada imate ono jednostavne teze, kao što je recimo Huntington, ljudi jednostavne teze vole. I ona kaže, ono, religija, odnosno religioznost, je produkt vašeg statusa u društvu, zato što niste obrazovani, zato što ste odrasli u određenom kontekstu, vi onda verujete da sve što se dešava ovde, se dešava zbog nekakvog boga, odnosno religije, x, y. I teza o
parizacije je vrlo jednostavno zato što kaže. E, imam joj, jel? Kako ono modernizacija društva bude išla ono u gore, industrializacija društva, modernizacija nauke, ljudi će prestati da veruju u Boga i onda religije neće biti. I taj onda Peter Rodenberger piše, znači godinu dana nakon ovog intervjua, 1967. godine, tu čuvenu knjigu iz oblasti sociologije religije, The Elements for Sociological Theory. I kaže, ovo je gotovo citat, zaočekivati je da će ono religija i verske zajednice na prelazu iz 20. u 21. ono vek ostati učaurene u male sekte koje se opiru globalnim trendovima sekularizacije. I to je oblikovalo fakultet političkih polonauka, verovatno i ostale fakultete iz oblasti društvenih polonauka. Mi nismo očekivali da će ona religija biti na prelazu 20. 21. vek, ovo što vi i ja sada živimo, biti uopšte bitna. I onda imate neke ono pretpostavke za koje se napisao ovde, jesu li, ne znam, jesu li ono tačne ili ono netačne. Da će se ono religioznost u svetu smanjiti. Druga, od koje posebno dobijam ospice, da se religija i politika ne mešaju ili da ne bi trebalo da se mešaju. I ova, ono, još jedne ospice dobijam kada kažu sve ono religije su iste, jel da, one se zalažu za toleranciju, ono ljubav. Ajmo sada da radimo ovo polako, jedno po jedno. Ono po jedno. Ja sam mogu da vam ono pošaljem, ili će Spajić da vam pošalje, izveštaj ovaj. Koliko ste imali vernika u svetu 2010. i koje su projekcije da će, kako će izgledati svet 2050. godine? Ja vas ohoram. I zazivam da onda pronađete ovaj izveštaj i da pronađete izveštaje o broju vernika u svetu 2050. godine. A ta izveštaj vam kaže jednu važnu stvar, da je ovo ovde tačno, da je teza o sekularizaciji tačna, ali u zapadnoj Evropi. Jedini deo sveta gde imate opadanje ono religioznosti je zapadna Evropa. Ja znam da vi učite, ja sam verovatno učio i učit ću, mi smo evrocentrični, ali Evropa, pogotovo zapadna Evropa, nije ceo svet. Da li bi ceo svet trebalo da izgleda kao zapadna Evropa, ne znam. Francis Fukuyama je imao neku ideju da će ceo svet da izgleda kao zapadna Evropa, što nije tačno. I onda dođemo do onoga da se ono religioznost, ne da se neće smanjiti, nego je svet danas, ovaj svet u kojem vi ja živimo, ono religiozni nego ikada pre. Sada posebna tema je ono zašto. Posebna tema je zašto, ali u to ajde da probamo da ne ulazimo. Zašto ja dobijam ospice od ove dve ovde pretpostavke? Zato što oni ljudi koji imalo imaju znanja o istoriji ljudske civilizacije, oni znaju da su religija i politika neodvojive. I oni znaju da su ono religije iste po strukturi, ali onda samo monoteističke. Onda religije su imaju istu nekakvu strukturu, a politeističke, ono religije Azije, imaju drugačiju opet strukturu. Ali ono što je mene uvek posebno interesovalo je ono sledeće. Ono, religija ima ortodoksiju, neko učenje, da? Vi ste ovde zato što je Bog stvorio XY, da? I to je jedna ono tema u koju ja ne volim da on ulazim, zato što je onako individualna stvar i to treba vi da čuvate za sebe, kako vi smatrate osku mi ovde. Ali druga stvar koju ono religija ima je ortopraksis. A to, dragi moji, znači da onda religija kroz zakon, kroz nekakve propise, kroz nekakve ideje oblikuje svet u kojem mi živimo. Pa imate neke ono religije koje vam kažu ne smete da pijete alkohol. Ne smete da jedete određenu hranu. Odnosno, smete da jedete hranu koja je spremljena samo po određenim verskim propisima.
izvijete, kako je vaš ime? Aleksandar, zašto nemate pokriveno lice? Aha, znači onda jedna svjetska ona religija ima nekakvu ideju kako treba se oblačimo. Za koga možete da se sutra udate, koga možete da oženite i kako ćete da vodite svoju porodicu. Onda religija nije samo fucking ono Bog, nego je ortopraksis. A to znači da ona može da utiče na moje i na vaše ponašanje. I sada da uskočimo u ono šta mene posebno... Šta kažete? Može da utiče samo ako vjeruješ. Tako je, naravno, apsolutno, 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 to nije upitno. Ali ako pogledate izveštaj ovaj ovde, ako većina ono sveta veruje u XY, to znači da je za nas ona bitna politička činjenica. Ajmo sad ovako, ne mogu. Ja nemam ovdje ja nemam ovdje lopta, jer ja nemam ovdje lopta, u ovom mislu. Ovo je penek izbacio. Reći vam da ne možemo da se napravimo. Da, da, da. Ajde, hoćemo da odignamo jednu igru ovdje. Ajde, imate 2024. godine ćete imati izbore u kojoj zemlji? SAD. Vrlo važni izbor, jel da? Vrlo važni izbor. Empirija. Empirija vama, pa kako je vaš ime? Iva, zamislite ovako. Znači imate ono dan izbora. Ako Iva pre izbora ode u crkvu, Empirija čisto pokazuje da će ona da glasa za republikance. Ali ako Iva pre izbora ode na bazen, igrate golf, šta već, teorija i empirija vam kažu da će ona da glasa za... A zašto, dragi moji? Zato što se crkve u SAD-u, u najvažnijoj, verovatno, zemlji sveta, se koriste kao jedan politički akter. Pa onda, kada imate važno pitanje u predsjedničkim stvarima u SAD-u, je pitanje abortusa. A pitanje, recimo, abortusa, sve ono religije će da kažu, a čekajte, mi tu imamo pravo da nešto kažemo, zato što je to pre svega pitanje etike i pre svega ono pitanje morala, pa ćemo mi da vam objasnimo. Sad treba vama da objasni neka pop šta vi hoćete da radite sa svojim ono telom. Ali to ljudi ono radi. To je problem. U većem delu sveta takva argumentacija radi. Oružje radi u SAD-u, radi, jer je jedan deo ljudi koji su više ono religiozni, oni su za oružje. U SAD-u imate Bible Belt. Čuli ste se to? Jel da Bible ono Belt je deo juga SAD-a gde žive hrišćanski fundamentalisti. Hrišćanski fundamentalisti. A kada je politika u pitanju, njih interesuju isključivo stvari koje imaju veze sa religijom. Nemojte se izviniti zbog ovoga, nisu samo isključivo. Nego, to znači da onda religija može da vam objasni njihovo političko ono ponašanje. A njih ima puno. Ako imate u SAD u Bible Belt, imate kravlji pojas u Indiji. Jel da? Kao Belt. Kako se zove ono dominantna partija sada u Indiji? Zove se Bharatiya Janata partija. To je hindu nacionalistička partija. Njihova zvanična ideologija je hindutva. Hindu nacionalistička ideologija. Reste? Je li to ona partija što je nastala u 40. Tako je. Kao pro-fašistička? Dobro, ajde, nemojte tako, te možda teško, ali Indija, znači od oslobođenja, imate dve struje, političke struje. Jedna struja koja kaže Indija mora da bude sekularno društvo. Da, to je nacionalni kongres. Tako je nacionalni kongres, ono Gandhi i ovi svi. A drugi deo indijskog društva, ogromnog indijskog ono društva, kaže ne, Indija mora da se vrati svojim korenima. I sad zapamtite ovo, da se vrati svojim korenima. To je u stvari celokupan problem. Recite. Da, ajde. Mimo SAD i Indije. Dobro. Ja sam iz Crne Gore. Dobro, to se, verujte mi, čuje jer sam ja isti. Dobro. I uglavnom, sad ja sam pitan, znaš što nije mi bilo jasno mi prije 3 godine, pa sad da sam. Ajde. Šta mišljenje konkretno nema. Otprilike ima. Kad su bili izbori 2020. Dobro, 30 januara. Dobro. Da, kad su bili ti izbori. Dobro. Meni nije jasno.
Ali je normalno da ljudi 30 godina su daleko toga da vlast nije trebalo se promijeniti? A da li je moguće da treba da dođe do kauticaja religije, crkve i svega ono što je stup, nam da nije tako treba, da bi se vlast promijenila? Jer, na primjer, ekonomija je svima ista, mizerne plate, privatizacija države, to je svima zajedno, da sve se nas tiče. Ja mogu da budem atišta, da mene interesuje SPC, Žalim, ja mogu da me to ne interesuje, ali ovo je svima zajedničko. I meni je jasno da mora se dođe do tog stadijuma ničega, da bi tek onda kao se to došlo djelovalo. Ja zbog toga mislim da to ide različito, a da je država kao ono, zajednica nama svima bitna, a ovo neko može da vjeruje, neko ne može. Dobro, to je sad vi ulazite u neku drugu ono, temu koju ćemo ostaviti za kraj, ali samo ću da vam na vas ideju. Postoji jedan celokupan ono teorijski koncept koji zove se politička mobilizacija. Kako ono stranka, na koji način može da vas izvede na neku ulicu, da li budete za ovo ili protiv onoga. Nemojte zaboraviti da je jedan od najjačih faktora mobilizacije društva ono religija. Ja sam gotovo ubeđen, nego sad opet ono skačemo dalje. U ovoj sada zemlji u kojoj vi ja živimo, ono milion ono ljudi sutra na ulice mogu da izvedu samo dve organizacije. SNS i crkva, niko drugi. A zato što su SNS i ono crkva polako idu ka nekakvom odnosu koji nije, jel da, dobar, onda ste u ono smo učutali. Ali dobro, vi ste mi napravili jedan uvod za ono što ide, idete sledeće. Ovo je dve stvari, ne samo da nisu ono tačne, nego ljudi koji ne znaju istoriju ljudske civilizacije govore o ovome. E sada, pošto ste iz Crne Gore, da. Mislim da će vam ovo biti po... Ja sam izberan. Tako bi rekao. Ajmo sada samo da sada skočimo jedan korak ono dublje, odnosno dalje. Zašto su ono religija i politika neodvojene? Ima hiljadu izvora, ja sam naravno uzeo jednog pravnika, vašeg ovaj kolegu, pokojnog akademika, onaj moj Stanočić, jedini akademik sa fakulteta političkih nauka, dok ne dođe profesor dalje. Neće, vrli se sve pod kontrolom, sve pod kontrolom i šta on kaže ovde, inače ovo je jedna knjiga od 1968, je on to nešto pisao, osnivači ono, svetskih religija, on vas uči ovde, zašto nije moguće odvojiti ono religiju od politike? Zato što one daju odgovor na isto pitanje. Sad vi me ispravite. Ali ono kaže ovako, politička teorija daje odgovor na jedno vrlo jednostavno pitanje, kako da ljudi žive bolje? E pa, dragi moji, jevrejstvo, hrišćanstvo, islam, hinduizam, budizam, šintuizam, konfučijanizam daje odgovor na to isto pitanje. A onda Stanočić kaže, sve svetske religije su nastale u uslovima društvenih, ekonomskih, političkih kriza. Pa onda dolazi neka nova ideja kako da ljudi žive bolje. I to je priča svih svetskih ono religija. Ako nekad da budete vremena imali, možemo pričati o tome i u nekom kapiću. To da nije to. To je isto jedna ono bomba tema. E sad, ako se negde ono slažemo da su ono religija i ono politika neodvojive, vi ja sam očinjeno ne slažem, ali ako se složimo sa tim, šta ja da radim sa tim? To bi ono rekla konstrakta i šta ćemo sad? Jel da? I šta ćemo sad? E sad, sigurno ste, vi imate neke frendove i ono frendice koji studiraju fakultet političkih nauka, jel da? Ili ih uvek ono, jel da, znam, niste dovoljno dobro da upišete pravi, idete na političkih ono nauka, čuo sam ja, to ide. Evo da se daje tako je. Da. Vidi da vam je ovde ludo zapadno, danas je uvek ovako. Slušajte sad ovo. A sigurno ste ono čuli ili vratno Ivo izgovorili nekoliko puta u životu, a šta ti ono radiš na fakultetu političkih nauka? Šta se tamo uči? Bukvalno, jel da, to je jedno od najvažnijih pitanja koje ono moj fakultet treba da odgovori. E, ja imam odgovor. Možda nisam u pravu. Vi jeste možda pravnici, ali vas ohrabrujem da kupite verovatno najvažniju knjigu u oblasti društvenih nauka u poslednjih 15 godina. John Elster, Explaining Social Behavior. John Elster
Imate i prevod. Kako objasniti društveno ono ponašanje? Ko hoće da se igra jedne igre, intimne? Hoćete vi? Kako vaš ime? Slušajte me, Luka, jel vi kockate? Nemojte mi odgovoriti, ako kockate, nemojte da kockate. To nije dobro. E, kaže vam John Elster da je ono poenta društvene nauke da objasnite kada se osoba kocka i kad igra rulet, ona ima omiljeni broj. Jel da? Osobe koje igraju ono sports u kladionici imaju omiljeni tim, da? A igra stalno na svoj isti tim, itd., itd. On kaže, moramo da objasnimo koji su to ono mehanizmi koji mogu da nam objasne tako društveno onaj ponašanje. Kupite ovu knjigu, to je ono Game Changer. A šta je onda poenta? Šta je onda poenta političkih nauka? Ja sam uveren da je to da objasnimo političko ponašanje. I kada kažete kako da objasnimo političko ponašanje, vi onda imate nekakve stvari koje utiču na to političko one ponašanje. Ajmo opet jednu intimnu igru. Biće uskoro ovde kod nas izbori, jel da? Biću neko trudu izbori i vi izlazite na te izbore i zaokružite SMS. Jel da? Naprimer. I ja sada mogu da to probam da objasnim zašto ste zaokružili SNS. Prvi običan odgovor je ekonomski. Vi imate nekakvu ekonomsku dobit, interes, obećali su vam posao, otcu, majici, i ukrug to sve. Ali nemojte zaboraviti da možete da probate da objasnite političko ponašanje sa tim da neko zaista deli nekakvu ideologiju, sistem ideja. Pa imate proces političke socijalizacije. Ono, deda vam je bio u SNS-u, tata u SNS-u, vi ćete biti u SNS-u. Naprimer. Ali ajde da probamo da se igramo opet. Ja primam platu. Zato što tvrdim da ono religija može da objasni političko ponašanje. Odnosno, onda je poenta celokupne oblasti, ono religije i politike, da objasnite političko ponašanje individue, ono što mu smo ja pričali. Ako ste vernik, idete ono češće u crkvu, vi ćete da onda glasate ovo ili ono, jel da? Ili, ono što je zanimljivije, da pokušamo da objasnimo političko ono ponašanje onaj verskih aktera. Ok, crkava. Političko ponašanje verskih aktera. I onda dođemo do ovoga. Kako da to mi objasnimo? I evo vam je Crna Gora objašnjena 1/1. Ovo je Daniel Philpott, jel da? Ono, top scholar. I kaže ovako. On... Crnogorac. Sigurno. Tako je. On postavlja jedno vrhunsko istraživačko ono pitanje. Ono, zašto jedna osoba otme avion i zakuca se u zgradu? Ček. Zašto osoba otme avion i hoće da se zakuca u neku zgradu? A osoba koja pripada svoj istoj onoj religiji, uhvati se za ruke sa drugim pripadnicima te iste onoj religije i u tom trenutku čuva sinagogu. Zašto vaš ono vršnjak iz 2017. iz Novog Pazara, ona Mirza, pobegne iz srednje škole i ode da se bori za ISIS. To ne može da se objasni bez poznavanja ono religije. A Daniel Philpott kaže da sve svetske religije imaju potencijal da deluju politički. Ali u kom će pravcu taj potencijal da ode, to zavisi od nekakvih faktora. I on kaže, postoje dve grupe faktora, još mi ovde kasnimo, dobra? Prva grupa faktora je ono što zovemo politička teologija. A definicija političke teologije je, to je skup ideja koje jedan onoverski akter ima o tome kako društvo bi trebalo da izgleda. Ona, kakvi bi bili odnosi u tom društvu, kakve uloge vi imate u tom ono društvu, kakvi su odnosi između države i ona crkve, itd., itd. To je sve jedan sistem ideja koji je jedan ono verski akter ima. I zato sam ja uljez.
Još jedno, zato što se političkom teologijom one bave ko? Za te odnosi. Eventualno sociolozi, ja to ono ne znam. A drugi uticaj koji može da objasni političko ponašanje verskih aktera je ono gde upadate vi, one pravnici. A to je diferencijacija. Institucionalni odnos između države i crkve. Naravno, kao i svaki dobar autor, on je napisao ovde ostali uticaj, on se ogradi uvek, jeste to bitno, ali ostali mogu uticaj da budu. I on kaže da politička ona teologija, ideje i odnosi države i pred crkve mogu da utiču na to hoće li jedan verski akter da učestvuje u aktima koji doprinose, recimo, demokratizaciji društva, ili će da se da učestvuju u nekim aktima nasilja, odnosno teroristi. Ove dve stvari nisu odvojene, to je u stvari poenta. Zašto? Zato što je papa Gelazije, peti ono vek, peti vek ove vek, kaže idealni odnosi između države i crkve mogu da se okarakterišu kao gelazijanska doktrina o dva ono mača. Imate svetovnu ono vlast, drugu vlast. Obe vlasti dolaze od Boga, jel da? Obe vlasti dolaze od Boga, ali su odvojene. Peti vek nove ere. Ljudi, ono, religije su oblikovale svet u kojem vi i ja živimo. I religijske ideje. Jel da? To je. Ali pazite, 400 godina kasnije imate nekako istočno ono Rimsko carstvo, imate Bizantiju koja opet ima neku svoju idealan odnos kako država i crkva, treba se odnosi simfonije, jel da? Yes. Simfonija, ali simfonija nije ništa drugo, simfonija nije ništa drugo, to i jedna ideja kako odnosi treba da izgledaju, koja onda utiče na diferencijaciju. Onda utiče na ono kada ona pravnik, ona sedi i piše nekakav ono zakon, ustav ili šta već, kako će da ga oblikuje. Islam! Imamo sada problem. A koji islam? To je jedna posebna ono tema, ja ću mislim da ću sukupiti malo ovoga. Jedna interpretacija islamske političke teologije vam se zasniva na Filipa Hitija, jedan čuveni istoričar ono religije, koji piše da nakon bitke kod Bedra, je li ko zna šta je ono bitka kod Bedra? Vanredno važan deo istorije ono sveta. Ja sad njima treba da ispričam šta je to ili da ono preskoči. Mislim, niko ne zna. Da dođete vi kod mene na onaj fakultet, da mi ukaši, sedimo u jedan ono kako pričam? Ima li onoliko istorije? Kako? Ima li mnogo istorije na prvo, jedan četiri, pet, pa imao sam i ja isto, pa nisam učio. Ajde samo ukratko. Dakle, ono, Muhammed, kada odete u neku islamsku ono zemlju, jel da? Znate li ko je Ive, sad kako ste vi tu sad iz Crne Gore? Koja je godina sada u Izraelu? 2023. jel da? E pa nije. Ne, zato što je tamo godina. Zvanična godina u Izraelu, je 5578. A koja je zvanična godina u Saudijskoj Arabiji? Računa se od Hidže. Od Hidže, ono 2023. minus 622. Jer je Muhammed pobegao iz Mekke u Medinu 622. godine i to je Ano Hidre. Od tada muslimani računaju, jel da, vreme i ono godine, šta godine. Međutim, super, ja sam čuo da oni treba da pišu neki esej. No, prvo na ovom ovde predmetu. Evo vam, bukvalno, posipam ono bisere. Ovo sam pisat. Muhammed, znači, 622. godine prelazi iz Mekke u ono Medinu. Zato što su ga zvali iz ono Medine da bude sudija. Sudija. I on tamo donosi čuveni onaj medinski ustav.
Pustite šte se, ono, bukvalno ono ne diskusna, to je ono bomba, ali ta zajednica nema od čega da živi, nema nikakav ekonomski izvor. I ta zajednica je živela prvi 5 godina tako što su pljačkali karavane koji su išli iz Mekke, ono, prema Bizanti. To je ono, fakt. I 624. godine, kada su ovi kada su stali karavane, onda shvatili da treba da pošli vojsku, da oni čuvaju to sve. I onda je Muhamedova vojska, Ive, jel vi znate za onu čuvenu bitku, onu Mojkovačku bitku? E, recimo, bitka kod ono Bedra je ono vrlo, ona slična Mojkovačkoj bitci, zato što je veoma mali broj Muhamedovih, onaj sredbenika, uskoro da pobedi ovu vojsku iz Bremerke, i onda ideja bila da ih je onda nagradio Bog. I Filip onda Hiti kaže, u tom onaj trenutku, Islam postaje sama država. Ovaj citat. Islam postaje sama ona država, a jedan opet kolega vaš, zove se Fikret Karčić iz Sarajeva, on je preminio, čini mi se, ono prošle godine. On ima citat, i ovo je sigurno isto citat, onaj pravo je onaj najtipičnija manifestacija iskušenja. Pravo je manifestacija islamskog učenja. Sve na osnovu one bitke kod Bedra, ono 624. godine. Onda znači, islam opet ima nekakve ideje kako treba da izgledaju odnosi države i pred crkve. Evo, ovo je bukvalno celokupan naš ono predmet objašnjen vrlo plastično. A zato što je u Crnoj Gori, ove stvari su komplikovane. Ja ne volim da pričam ove važne stvari komplikovane, ono kafanski, kao što verovatno profesor Jovanović radi. Odnosi države i crkve, institucionalni, mogu varirati po prirodi i intenzitetu. Intenzitet bi onda mogli da nacrtate ovako, jel da? Pa su vam ovde odvojene, država, pa imam to, pa bravo, pa je spajiš, bre. Imaš dva. Ima ne treba ima dva. Dajmo na dva da si prosim. Ne treba ima dva. Možeš na dva, neca. Veliki je čak. Sljedeći put kad dođeš, da počeš. Kineske tabe. Sljedeći put kad dođeš, da ćemo ti na dve, neca. Ako dođe. Ako me budu ponovo poslati. Ili vidite. Dobro je, ono, smete se, znači, dobro slušate, tako da, ima ovo sve na smislu. Znači, ovo slučaj, odnosi države i ono crkve institucionalne mogu varirati po intenzitetu. I onda sam imao ovako. Pa ovde kažemo odvojeni, država i crkva odvojeni, da? A ovde su integrisani. Da? Integrisani. Jesu oni uvek inače ovako? Jesi. To je cool. Samo, što mogu varirati po intenzitetu, mogu varirati i po prirodi. I on kaže ovako. Da li su crkve države odvojene ili integrisane, može biti onaj proizvod nekakvog konsenzusa u društvu. Konsenzus u društvu. Ili mogu biti onaj proizvod sukoba. Znači? Sukoba. Ono što je poenta svega ovoga, što je većina zapadnih onih, jel da, liberalnih demokratija vam upada u ovaj ovde kvadrat. Da? Tamo su crkve države odvojene i to je rezultat konsenzusa u društvu. A gde imate konsenzus u društvu, a država i crkva su integrisane, to je obično islamski ono svet, ali ne cijeli islamski svet. Ali možemo da stavimo ovde Iran, na primer, Iran, ili tipa Saudijska Arabija. Crna Gora ima problem gde su država i crkva, ono SPC sa uvođenjem ovog onog zakona, su bile
su bile odvojene, potpuno odvojene, država želi da odvoji potpuno ono, ono crkvu, i to je proizvod konflikta. I onda je SPC bila ovde. SPC je bila ovde za vreme Tita. Jel da? Odvojene, imate konflikt. Neki između države i crkve. A to onda, dragi moji, ono znači da ove stvari se menjaju tokom ono vremena. One se u tokom vremena menjaju. I onda vi i ja sad možemo prvo da objasnimo ponašanje SPC u Crnoj Gori, tako što ono crkva nije htjela da ima sukob sa ono državom, a imala je za zanimljive političke ideje. Znači, ima ih ono još uvek. Da je to, jel da, srpski ono narod, srpski je ono jezik, to je tradicija, kultura, na, što dolazi u sukob sa nekim ono, jel da, narativom koji imate sa druge strane. Da se popuno sam sad ono pridobio, ali ovo je vanredno važno i bukvalno celokupan ono predmet koji mi imamo na fakultetu, ukratko objašnjen, i ja sve što sam ono pisao, to je sve negde bilo na ono konto ovog. Ali ajmo sad ovoga zbog čega smo ovde došli, jel da? Okej. Ovo je ovo, nije škok. Ne bi uopšte. Pa da! Da, sa Crne Gore, ali Ivaj kriva za to, nisam ja. Ja? Ja to nikada bi. Da. E sada, ono najveći ono problem koji sam imao sa ovim ono celokupnim časom i sa celom ono delom i svim je šta da vam ispričamo od ovoga. Zato što je bukvalno bitno sve. A vrlo je važno u kakvim uslovima nastaju svetske ono religije. Mi smo sve tako se rekli odredili u uvodu da konfučijanizam u stvari nije ono religija. To je socijalno učenje, ono filozofsko učenje koje je u nekom trenutku dobilo obrise ono religije. Konfučijanizam je, dragi moji, bio državna ono religija Kine od drugog veka pre nove ere, za vreme Han, ona dinastije, 20. veka. Fucking 2000 godina. 2000 godina. A konfučijanizam ima sa neke svoje izvore, jel da? Jedan od glavnih izvora konfučijanizma su analeti. I to imate i na engleskom, čak možete da ono skinete. Šta je onaj poenta analekata? Tako što su učenici koji su pratili ono Konfučija pričali zajedno sa njim i zapisivali njegove izjave. I to je sačuvano u analektima. I, recimo, jedna od čuvenih izjava ono Konfučija, to je, dragi moji, 6. vek pre nove ere, ne zaboravite, Konfučije je bio savremenik Bude, njih dvojica žive u istom trenutku. Kada pitaju Konfučija, učitelju, šta bi bila prva stvar koju biste vi ono promenili kada biste imali ono moć u obre državi? On kaže, promenio bih imena. Objasni sad ti to. I on kaže, ja bih postavio državu i društvo, da tako da otac bude otac, sin da bude sin, a onda car da bude car. Da ono što šta ste vi u društvu podrazumeva određenu etiku, podrazumeva određeni ono moral, i onda kada se pitate o ideji socijalne pravde u Kini pre 2500 godina, nje tamo nema. Zato što kada pitate Konfučije, zato što nije bilo ni ono potrebno da je ima. Konfučije, učitelju, kako možete da sažmete vaše učenje vrlo jednostavno? Konfučije kaže, ovo je isto citat, ne čini ono drugome ono što ne želiš da se čini tebi. Je li to ono poznato nešto? Da. To je onda ono hrišćanstvo 650 godina kasnije. Ljudi, većina stvari, i vi kad budete završili ovaj ovde fakultet, jel da? Vi ćete morati, za zavisi kako odete, ali jedan deo vas će sigurno da ono ponovno polaže nekakav ono državni ispit. Jesam upravo? Državni ispit. Dragi moj, državni ispit je ismislio Konfučije. Konfučije je izmislio ideju državnog ispita, jer je najveća čast tada bila da se zaposlite u državnoj upravi.
Je li neko od vas učestvovao na nekom ono takmičenju iz tipa istorije, ono, jeste? Jeste. Yes. I kako ide ono takmičenje? Vi prvo morate da budete u svojoj školi, da, najbolji? Da, pa prvo opštinsko, pa okružno, pa republičko. Pare, republičko, pa onda idemo, jel da, up. Savez, kako već. A Konfučije to zove carski ispit. Pre 2500 godina Konfučije uvodi carski ispit za one koji mogu da se zaposle u carskoj palati. Da budu ono birokrate. I to je to, moraš da ono pobediš u svom selu, pa da pobediš u svom okrugu, po svom gradu, na, i onda ideš one posljednje ispite, jel da carska palata ubre Pekinga. To je sve ono Konfučije. A Konfučije vas uči jednoj važnoj stvari. Celokupna njegova ideja je čovečnost. I on kaže, ja, u svakom društvu mi imamo svi neki ono cilj. Cilj nije spasenje, kao što ćete imati kasnije. Spasenje u x ili y opciji. Ne, cilj je, dragi moj ono Luka, da budeš savršen čovjek. Savršen čovjek, idealni čovjek, zove se Cjun Či. A Cjun Či podrazumeva samo jednu stvar. Podrazumeva da vi sve što imate u ovom svom životu, da ste to pošteno zaradili. Da ste učili, da ste se celog života obrazovali i da ste došli do neke pozicije u društvu samo svojim ono zaslugama. A znate kako mi to zovemo ovde, jedno 1000 godina kasnije? Sistem ono meritokratije. Konfučije 2500 godina pre toga. E sada, ja sam čitao nekakve izvore svega ovoga, dakle on nema ideju socijalne pravde, jer on kaže, ako smo svi idealni čovek, i ako se svi one vodimo i živimo po tim uputima, nama ne treba nikakva posebna teorija pravde, ali autori kažu da ono što od Rawlsa, jel da, to je onaj, ima koncept ove pravde i osjećaj ono pravde, jel da. Osjećaj oni pravde, ti imate izvor čak ovde negde imate, da kada živite po tim pravilima Konfučijevim, vi ćete sami po sebi, ono, proizvod će biti da ćete u sebi imati osjećaj pravde. A konfučijanizam ima svoje neka socijalna učenja, vrlo ovako, to možemo da kažemo, ovo je to, i neka svoja ono politička učenja. A znate šta je ono fundament onaj Konfučijevog političkog učenja? Da je ono država samo prekopirana porodica. I zato su vanredno važni odnosi u porodici. I onda ima on jedan opet termin, koji je možda vama da bude zanimljiv, zove se odanost sina. I Konfučije kaže, ako sin, jel ovo sudnice, jel ovako izgleda, sudnice nikad nisam bio, uvek. Sin nema pravo da svedoči protiv svog oca, iako je u Ukrajini. Sinovljeva odanost. Kada kažemo da je ono, konfučijanizam bio ono državna ono religija, to onda znači da je 1948. ukinut Konfučijev državni ispit. Ali to kada pogledate savremenu Kinu, to se potpuno menja i onaj konfučijanizam ubre Kini dobija sada jednu posebno važnu ulogu, pogotovo onoga što zovete soft power, jel da ono Kine i šta oni pokušaju, kakve ono vrednosti i ono uverenja i kulturu pokušaju da izvezu. Vanredno važno sad, ali opet za to možda nećemo vremena. Joj bre, hinduizam kaže Kakva pravda? Hinduizam sada, oni veruju, jel da, hinduisti, ono, veruju, to je ovo, znači, ovo sada kad su pričamo o ovima, to je 2500 godina, ono, fenomen. I oni kažu da su oni, ono, drvo, i oni su korek, jel da, ovo je konfučijanizam, a sve ostale svetske, ono, religije su ono, nastale kao odgovor na, ono, hinduizam, pa imate jevrejstvo, hrišćanstvo, islamstvo. Ali hinduizam je korek. A hinduizam ima svoje izvore, koji su pravni izvori. Zovu se Vede i komentari Veda Upanišad. Imate četiri zbirke Veda. I jedna najstarija, ovaj Veda je ovaj, jel da, ono Rig Veda, koja govori kako je svet nastao.
Nije ono, ono nekakav ono bog 7 dana i to sve ne, nego je svet ono nastao po nekakvoj onoj priči koja ima svoju idealnu, taj neki osnov, zove se ono rrta, a to je univerzum. I sada celokupna ta ideja je onda, onda prekopirana u jedan onaj pravni kontekst, ponovo, jedan manual za kokonik. Koji opet govori šta smete, da ono, ono jedete, ono pijete, jedna krava je, ima posebnu ulogu ono, ono nekom indijskom društvu itd. Ali poenta za ovo sve je da je, onda su bogovi stvorili sistem koji je sam po sebi pravedan. A sistem je sistem kasti. To ste čuli, da? Da. Ja da, od kasti. E sada, kasti ima preko 5000. 5000 nekih ono kasti ima, ali mi stavljamo u nekakvih 5 kategorija. Stavljate ih u 5 kategorija. Najviša ova kasta su brahmani, sveštenici, pismeni ljudi. I vidjet ćete da posle to na kraju bude mnogo važna stvar ono pismeno. Pismeni ljudi. Ovo su šatrije, oni su jela vojska, jela šatrije. Ovo su vajšije, odnosno trgovci. I ovo su sudre, odnosno sluge. A ova peta kasta je ovo kasta koje ljudi ne smeju da, da to dirnu. Hinduizam vas uči, kada čitate izvore hinduizma, da je ovakva podela društva a pravedna. Svet nije zapadna Evropa. Hinduizam uči da je ovakva podela društva pravedna. A zašto je pravedna? Zato što, dragi moji, svi u ovom životu se ona rađate u jednoj kasti. I kada se ono rodite u kasti, ima jedan koncept iz političke teologije ili si teologije, ideja koji se zove onaj dharma. A to se prevodi obaveza. Vi kao pripadnik kaste onak kšatrija imate nekakve obaveze. Ako ispunjavate svoje obaveze, onda imate ono što čuli sigurno karmu, jel da? Svaki vaš akt u ovom se životu skuplja kao deo karme i kada umrete, vi ćete reinkarnirati. A to onda što vas uči hinduizam je da ako ispunjava svoje obaveze, dobit ćeš ono nagradu. A ultimativna nagrada je da, da ono dostigne mokšu. U hinduizmu mokšu. Kako vam ovo funkcioniš? Jeste li ikada u životu držali ono, ono sveću? Jeste. I sveća ima onaj okolo vosak, jel da? Ima onaj fitilj. Što god. Vi uzmete onaj upaljak i upalite fitilj. I ono što gori je vaša duša. Ali kako onaj vi onda živite? Vaše fizičko telo propada, jel da? Onaj prevosak. I kada propadne vaše fizičko telo, vi umirete. I onda se onaj plamen, vi samo prebacite sa te iste one sveće na neku drugu. To je poenta učenja o reinkarnaciji. A to smo mi u 17. onaj veku malo ukrali od Indije. Jer ono Hegel kaže, ako vas interesuje istorija ono sveta, pogledajte na Orient. A onda Leibniz vas uči o nekoj teoriji ono monada, jel da? Da se mi svi ono sastojimo nekih ono sitnih ono delova i kad umremo ti se delovi, jel da? Pa se ponovo sastavi. To je čist hinduizam. Znači, to je čist plagijat. Čist ono plagijat, ja? Ali to onda znači da opet nemate ideju ono socijalne one pravde koja dolazi tek mnogo kasnije. Nego imate, svet je stvoren tako kako je stvoren i on je sam po sebi pravedan. Ti imaš obaveze nekakve koje moraš da ispuniš u tom ono svetu i ako ih ispunjavaš, ti ćeš u sljedećem one životu ponovo živjeti kako će već vam. Ali, hoće da vam isključiš samo ovo samo. Jednu ono priču, bukvalno za ono decu. Indija ima dva velika indijska epa, jesmo čuli to? Mahabharata i Ramayana.
čuveni Gruner. I ova Maha Harata ima čak više stihova od Gorskog vijenca. Ima moguće, moguće je, moguće brojao sam, ima. Ali pazite, Maha, ja pokušavam da vam budem ovdje zabavan, Maha Harata ima 100.000 stihova. To je bukvalno najduži ep u istoriji ljudske civilizacije. I Maha Harata, pošto Iva i ja, vratno, nemamo ono vremena da ono čitamo 100.000 stihova, imate suštinu, kvintesenciju Maha Harate, koja se zove Bhagavad Gita, ili skraćeno Gita. I tu imate jednu divnu, skoro pa ljubavnu priču. Znači da mi sličam tu ljubavnu? Da. Da. Kako je ubistvo pravedno? Kako je ubistvo pravedno? Imate dva ono plemena. Zovu se Bindala i Kaurava. To su ono braća od strče, od strica. Braća od strica. Koji dolaze u sukob od toga ko će da vodi ono zajednicu. Imate jednog ono šivog heroja iz te priče, on je princ Arđuna. Arđuna je pripadnik ekipe Bindala. Ide u sukob, on je kšatrija, ide u sukob sa svojom ono braćom od strica. I kada ono čitate to, on ima u sebi etičku neku i ono moralni problem kako da ubije svoju braću. U tom ono trenutku onaj javi se ovaj Krišna, avatar on Boga, on je Višnu. Vi ste pogledali film Avatar, ono David Cameron. Čista plagijata hinduiza, Avatar. Avatar, ono Boga, ono Višnu, imate kako Arđuna priča sa Bogom. Gdje jevreji pričaju sa ono Bogom, pa čak i sklapaju saz, to je posljedno dođe toga, on priča i on pita Boga, kako da ubijem svoju braću? On kaže, to je pravedno, ovo citat. To je pravedno. Zato što oni ne žive u skladu sa svojim obavezama. I zato što oni ne žive u skladu sa svojim obavezama, njihova karma je sve ono gora i gora. Time što će ga ubiti. Ti ćeš onda prekinuti njegov život, iskupljanje te onove karme koja nije dobra, i ti ćeš ga u stvari spasiti. Potpuno ono ludilo. Potpuno ludilo. Ali pazite se, ono, evo samo ukratko ovo, ono Buda. Znači, ono budizam je, zapamtite ovo, odgovor na hinduizam. Znači, budizam je odgovor na hinduizam, jer ono Buda kaže, ova mokša, spasenje, utrnuće dharmi, utrnuće je bilo isključivo ono odvojeno za pripadnike sveštenika. I onda dođe Buda i onda kaže i uvodi jednu suprotnu ideju ovome. Ovo je, dragi moji, društvo koje je hijerarhija. A Buda u 6. veku pre nove ere kaže ne, nama treba egalitarno društvo. Jednako društvo, ali jednako one društvo kod ovoga ovde. Kako se zove ono nagrada kod Bude? Nirvana, to ste čuli. To je cilj budizma. To je cilj, ali ne samo što on kaže da je to cilj, nego vam on da upute. Da. Osmostruki put, jel da? Da. Ako pogledate osmostruki put je vrlo ono sličan onome što vi ja zovemo ono 10 Božjih zapovesti. Nemoj da kradeš, ne ubij, što god. Što god. Ali nemojte zaboraviti koje je ona prva ono Božja zapovesti. Obično ono studenti kažu da je prva Božja ono zapovest, ono ne kradi. Ili možda ne ubi, ili većini preljubi, kako već zavrata. Možda svoje. Kako ješ neko ste? Ne znam. Ali taj to je bilo okej, okay. Znači da je da ono poštuj oca, ono mater svoj, ne. Prva. Možda veruj samo ne u Boga. Nemoj imati drugog Boga do mene.
A sa 10 Božjih ono zapovesti, one Stanotić kaže da je ona Mojsije zakonodavac. On donosi nekakve zakone, a prvi taj zakon je ovaj koji ima Isus. To je unazad, to ovdje sigurno nećemo ovaj bre imati vremena da prođemo. Međutim, ne živimo mi ono baš ono 5000 godine ono pre nove ere. Indija kada se oslobodila od kolonijalne ono Britanije, Indija donosi nekakav ustav, dragi moji, 1950. godine i ukida sistem kasti. Ukida sistem kasti. I ne samo što su to uradili, nego su doneli onda niz nekakvih drugih zakona koji kažu da u Indijskom kongresu ili parlamentu morate imati one pozitivnu diskriminaciju od kaste koji nisu ono dodirljivi, a njih u Indiji ima 30%. A Indija ima 1.300.000.000 stanovnika. Ali zato što je Indija, kako ima ono političko uređenje? Federalno, tako je, ona je federacija. U određenim federalnim delovima Indije kastinski sistem još uvek postoji. Kastinski još uvek postoji. Ha, evo ga ovo, to tamo ćemo završiti. Mi ćemo pustići, ok? Nešto mi nisi u fazonu. Pričat ćemo onda, Sada da ono preskočimo ovo, ovdje svakako bliže. Jel da, jevrejstvo i ono hrišćanstvo. Jel da, jevrejstvo i ono hrišćanstvo. Sve izvore što budete pročitali ovdje, oni vam kažu da jevrejstvo, hrišćanstvo, islam imaju ono snažan osjećaj za pravdu i pogotovo za socijalnu pravdu. Tu već imate ono nešto što bi bila nekakva ideja socijalne ono pravde. Međutim, kada pogledate ono Bibliju, je li kod vas ikada otvorio Bibliju? Ne? Da, tamo imate, čini mi se, ono, ako tražite ono Justice, imate 500 onih pogodaka. Vrlo izražen osjećaj ono pravde. Međutim, važna stvar za ideju ono pravde kod ono jevrejstva je jedna vanredno važna priča iz istorije jevrejstva, to je egipatsko ono ropstvo. Jer kada, sad je to jedna super ono priča, ali kada jevreji izlaze iz egipatskog ropstva, kada ono Mojsije ono dobija ono 10 Božjih zapovesti i sklapa treći savez sa Bogom, jel da? Yes. Vi ono znate da se jevreji, jevrejska ono muška deca se obrezuju. Zašto? Zašto se jevrejska muška deca obrezuju? Vidite vi slobodno. Vidi na nešto pozorno. Jevrejska muška deca se obrezuju u čast drugog saveza između Avrama i Boga. U čast drugog saveza. A pazite, a drugi savez Avrama i bre Boga, ono prvi je ono bio sa Nojem, jel da? On Avram, on Mojsije i onda David, jel da? Sa Avramom, jer ja sam vam napisao ovdje citat. Jedan, ovaj, ono, Bog starog ono zaveta i Bog novog zaveta. Imate kod našeg dragog, jel da, Boži, i on je preminuo. Jel da, Jeretić. On kaže, Bog starog zaveta je ono racionalan Bog. Pazite taj izraz. A Bog ono novog zaveta je iracionalan. Zato što kad imate u ono starom zavetu, Bog, ono, odnosno Jahve, on stalno on nešto traži od Jevreja. A to je ona ortopraksis. Bog od Jevreja stalno traži da oni pokažu i da dokažu svoju veru. Stalno, pa imate čuvenu ono priču iz teorije igara. Ono Bog, ono učesnici, ono Bog, Avram, Isak. Isak je Avramov prvi sin, koji on dugo vremena čeka, bla, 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 što god, nije bitno. Vanredno važna ono starozavetna ono ličnost. A Bog
traži od Avrama da on žrtvuje svog sina da bi pokazao ono svoju ono veru. To nije Bog Novog Zaveta. Bog Novog Zaveta je iracionalan. On od vas traži samo jednu stvar. Da ono verujete da je čovek pobedio smrt. To je potpuno iracionalno. Potpuno iracionalno. I onda, u trenutku, ono kada Mojsije dobija od Boga 10 Božih zapovesti, na Sinajskoj gori, on priča sa njim, a izraelski narod Izraela je u pustinji, da, to je ono jedna priča, starog zavjeta. Bog se onda obraća svakom Jevrejinu po naosobu. Ne kao njihovi, kao ono zajednici, nego ponosom, i kaže im, bit ćete mi carstvo ono svešteničko i narod svet. Autori iz oblasti kažu da je ovo osnova teorije socijalne pravde u jevrejstvu. Jer ovo u stvari ono znači, bit ćete mi narod pismen. Ovo nema nikakve veze sa nekom crkom, institucijom ili što god. Bit ćete mi narod pismen, a to znači i narod svet. Onda i jevrejstvo uvodi jednu egalitarnu ideju, koja onda dobija poseban onaj izvor u jednom ono pravnom sistemu koji se zove jevrejski pravni sistem. Jevrejski pravni, znači jevreji imaju svoj pravni sistem, zove se halaha. Ono halaha je ono nastala na osnovu tumačenja Talmuda. A Talmud ima nekakve zbirke, evo suza mi potiče. Dobro, okej, nema veze, znači jevreji imaju svoj pravni sistem koji se ono zove halaha. I sad ću jedno intimno pitanje da postavim ovaj vam. Kako vaš ime? Tako je, tako. E pa idete sad ovo. Vi živite u Izraelu. Vi živite u Izraelu. Da. Vi živite u Izraelu. U sadašnjem Izraelu. I hoćete... E sad, izvijete, sam čuo. Znači, u Izraelu postoji paralelan sudski sistem. Postoji ono paralelan sudski sistem. Jer imate verske sudove za jevreje, hrišćane, muslimane i ono druze. I ti, taj ono paralelni, ono reverski sistem u Izraelu određuje ona vaša ono prava braka, ono razvoda, nekih odnosa, prema imovinskih ili šta već. Na osnovu jevrejskog pravnog sistema halaha. Da li znate koji je jedan od najvećih ono turističkih, dobrih stvari Kipra kada je u pitanju Izraela? Zato što vi sada u Izraelu, vaš brak sa Arapinom, odnosno ne Izraelcem, neće biti priznat. I onda se jevreji iz Izraela odu na Kipar, tamo se udate, oženite se, i onda kada se vrati u Izrael, Izrael ima obavezu da on je prihvatio te nekakve jodane. Ne bi znači dobro. Ljudi, to sve oblikuje ovo što mi ja ono živimo ovdje. To je Izrael. Sad već ono skače, jel? Vidim da se umoram. Ali Isus kaže, pa Isus, jel da, iz novog ono groba. Ha? Evo, vraćam se Isusa, evo vam citat. Isusov čuveni citat, ono, bukva, lakše kameni proći kroz igljene uši, nego propuš Isusovu Jovanoviću u Carstvo Nebesko. Da, to je taj čuveni ono citat, gde vam sada Isus uvodi nekakvu ono novu ideju da smo svi ono jednaki, da ono što vi živite ovde, na ovom životu nije bitno. Nego je ono bitno da će Isus ponovo doći, pa će vas suditi. Jel da? Svima vama će suditi i onda će on stvoriti ono što je zovemo ono Kingdom of God. Koji neće. Meni sigurno neće. Ja sam ono Bogom pojažnjiv. A ovdje pričam ono svakšte. A Kingdom of God je ono kraljevstvo onaj pravednika. Kraljevstvo pravednih. Pravednih ono ljudi. E sad, najbolji izraz, i to je ono što stvarno možete da se uhvatite, ti šte se itd. itd. Znam je, obrzo ćemo završiti, to je čuvena teologija oslobođenja.
I ja sada znam što god ja vama da pričam ovde, ne može da, da pobedi onu, onu temu, ona, jel da, pravo, pravda i osvajanje svjetskog kupa. To je, to je baš mi to imao, baš mi to dobro bilo. Ali kad imate teologiju oslobođenja koja kaže ovo, teologija oslobođenja, ono, Gustavo Oru, ono, Gutierrez, Južna Amerika. Ono, crkva treba da se bavi samo ono siromašnjima. Crkva mora se baviti samo siromašnjima. I onda je došlo do one promene, jel da, u političkoj ono, teologiji, unutar ono, ono, katoličke crkve, za vreme drugog, jel da, ono, ono, ono sabora, 1962-65. Pa onda, onda Huntington u jednoj drugoj ono knjizi kaže, zbog tih ono promena je onda crkva učestvala ono što zovemo ono treći talas demokratizacije. Jel da? Unazad već ono 15-20 ono godina uvek imate ono ono čuveno ono ono pitanje, sad je duže ono što, što vi možda ono poznajete bolje, zašto pravoslavne, zašto pravoslavne crkve nemaju nikakvo učenje o ono o socijalnoj ono do, ono doktrini. Jer je, ono kad Polička crkva je ovo, nakon ovog, ovog sabora ovde, to možete da ono kupite uvek, imate ono katoličko socijalno učenje koje govori 90% ono vremena kakvu ulogu ono crkva treba da ima u nekom društvu i kako se i zbog čega je ono pravda i odnosi i položaj drugih ono, ono ljudi i o, pogotovo siromaši, zašto ono crkva mora se uključi da to ono promeni, da uspe da ono, ono, ono promeni. A pravoslavne crkve su imale jedan ono dokument koji je trebao da bude usvojen 2016. godine na saboru u Kritu. Jel da, to, to zvao se opšte pravoslavni, onaj hrišćanski sabor, gde smo trebali da, jer je ono poslednji sabor koji su pravoslavne ono crkve imale, bio 878. 9. vek nove ere. Od 9. veka nove ere ništa u pravoslavnoj onom učenju nije promenjeno. I sad je postala neka, i neka ono ideja, pošto postoje neki izazov u, u društvu, ajde sada da mi zajedno, kao ono pravoslavne ono, ono crkve, damo neki odgovor na određena na ono pitanja. Jedno od pitanja je bilo pitanje pravde. Da li ih je ponukao? Da li tik to? Ne znam, ne znam, ne znam, ali, ali znam da je, da je propalo. Ono je propalo, je sabor na Kritu i ono propao, zato što su ga organizovali ono Grci i, i ekumenski patrijarh. A onda kada su oni to onda pravili, onda Rusi kažu mi nećemo da dođemo. Kada Rusi kažu mi nećemo da dođemo, kažu onda Bugari isto i Rumuni. Jer naravno SPC je bila kao uvek, ono su ono čuti nešto između i samo je poslala svoje one predstavnike, nije učestvovala u o tim ono, ono stvarima, i vi još uvek nemate nekakvu ideju pravde koju bi imalo pravoslavno ono, ono hrišćanstvo. Nemate nikakvu ono ideju za koju možete da se uhvatite tu. I naravno, ostavljam o, i ono, ono za kraj, džej. Za kraj, džej. Islam, recite. U kontekstu ovoga što ste govorili, vezano baš za pravoslavlje, vezano za sekularizaciju u Evropi. Jesu tu argumenti u tome da nema zaista, da kažemo, kod nas narode normativne ideje, pravo su pravo. Ali profesor Mirjel Jezić je govorio da je mnogo veći uslov toga i nedostatku vere među ostalo pravoslavnih, pa i katolika. Da. Čak i iznam neke frapantne podatke, ja sam koji da se ga iznenadio kad sam to čuo, koliki broj sveštenika, ne znam tačno koliko je rekao, ne verujem. Znate li da imate istraživanje koliko one sveštenike, one beogradske arhijepiskopije veruje u Boga? Na 33%. Sveštenici beogradske arhijepiskopije, ali to je jedno pitanje, ajde da postavimo ono za kraj. Ostavimo za kraj. Zato što sve ovo što sam pričao pre je bilo negde u nekim oblacima, znam da ste umorni, ali završavamo. U nekim oblacima nemate izvore, nemate podatke, zato što je islam nastao u 7. Ono, veku, u 7. veku već postoji neka nauka koja zove istorija i mi već znamo neke konkretne izvore kada je u pitanju islam. Islam je vanredno važan jer je to jedina monoteistička ono religija koja ima vrlo jasnu
ideju socijalne pravde. Eto, piše Kuran o časni, ja sam bukvalno ono juče odveo studente u ono džavi, koji su ono svaki godin godi, i mi tamo pričamo o tome kako bi sam skazajni s nebo da stane da žu u društvu. Na? I imam, kaže, jednu sjajnu stvar, ja to nisam ono znao, a to bi trebalo nekako izlugujem. Nisam siguran je li ono sigurno znači. Juče imam. Kada umire Muharrem, da, imate četiri pravoverne kalife. Abu Bekr, Omar, Osman i Alija, jel da? Za vreme Osman, društvo je bilo toliko bogato da nije bilo one siromašnih. Društvo je imalo višak ono dobara i onda je Osman napravio prvu banku. To je juče rekao nama imamo. A banka je bila samo jedna zgrada gde se čuvalo ono bukvalno ono zlato, pšenica ili šta se čuvalo i svi ljudi su smeli da uđu sami unutra i da uzmu koliko im je potrebno, ako im je potrebno. Islamska solidarnost equals teorija socijalne pravde. Zato što islam ne samo da ima ortodoksiju, nego ima ortodopraksis. Islam vam kaže, vi imate neke obaveze. Svaki vernik ima neke imanske i islamske šartove obaveze. Imanske obaveze su, imamo sad ovde, ako ćete možemo pričati o tome, imanske obaveze da vi ono verujete u X i u Y, jel da? A imanske i to što vi ono verujete, ja ne mogu da proverim, jel da? To je vaša individualna neka stvar, ja ne mogu da znam da li vi ono verujete u ubre Boga, u ubre sudnji ono dan, u ubre Božje objave u množini, no? To je, jesto recimo jedna za nas anormalna stvar, u Božje poslanike u množini, vanredno važna stvar, za pravni položaj Jevreja i behrišćana u islamskim društvima. Vanredno važna stvar, itd. Ja te stvari ne mogu da znam. I onda je islam ono genijalan. On kaže, osim toga imate neke islamske obaveze. A to je islamske obaveze, mi inače ono zovemo stubovi islama. Stubovi i islama su stvari koje vi morate da uradite ispred zajednice. Da vas drugi ljudi vide. I to ona molitva pet puta da treba, da. Molitva, džamija, idemo svi kao zajednica u džamiji, itd. Jedan od islamskih stubova jeste zekat. Zekat. A to je porez. Svaki islamski onovernik mora da odvaja 2,5% od svog godišnjeg imetka i da ga daje siromašnima. To je onoverska obaveza. 2,5% od godišnjeg svog imetka dajte ona siromašnim. E sada problem, sad ono što je ono problem, ja samo da ono probamo da to nekako odvojimo. Vi i ja i ceo svet ima problem sa islamizmom, a ne sa islamom. To su dve dijametre suprotne stvari. Islam jeste vera. Islam jeste ono religija. A islamizam je termin koji koristimo za ono što zovemo ono politička interpretacija islama. To je nama vanredno važno. Ja kažem, kad imate ISIS, koji kaže da su oni pravi islam, mi kažemo ne, to je islamizam. ISIS je politička interpretacija islama. To nije islam. Ovaj koji je u stanju da otme neki avion i da se zakuca u zgradu, to je islam. To je politička interpretacija islama. Jer islam ima jasne upute, a opet ima neko pravo, to se nadam se da ste čuli, ono šerijat, šerijatsko pravo kaže da jedan ono musliman u ono ratu, koji mora biti džihad, to je opet posebna tema, ono ne sme da ubije ono žene, o decu, starije i ono bogomolje. To se ne dira. Kad pogledate to, pogledate ISIS, kažete ne, to nema veze sa islamom kao ono religijom. Međutim, ono što vas posebno, evo istina, ono što vas posebno
interesuju i pogotovo ono studente fakulteta koji živi, ono nauka, je ovaj četica koji se zove Sejid Kutb. Sejid Kutb je, dragi moji, za vas i za vaše živote ovde vanredno ovaj važan. Jer je Sejid Kutb ideolog islamskog fundamentalizma. Sejid Kutb je bio učitelj iz Aleksandrije. Tačnije, išao u islamsku školu. I onda je dobio stipendiju i proveo je 6 meseci u Americi. I video Sodomu i Gomoru. Alkoholi, ono, droga, kako već ono, zapadno, neko društvo. On se vraća u Egipat i piše za nas vanredno dve ono važne knjige u senci Kurana i ono tragovi na putu. To je ono što mi zovemo islamski fundamentalizam. On kaže, islamska društva moraju da se odbrane od ovoga kako žive zapadna ono društva. Mi moramo se odbranimo, a mi ćemo da se odbranimo ako se posvetimo i ako budemo živeli po islamskim one pravilima, islamskim obavezama, islamskim ono normama. On je 49. Dakle, nakon drugog ono rata, kada se Egipat kao društvo ono bukvalno raspada, imate štrajkove, ono radnike, policija, vojska, svašta, on piše delo, društvena pravda u islamu. I on kaže, ono što je preduslov je da mi moramo biti intelektualno oslobođeni. A to onda znači da ovo sve što vas uče profesor Spajić i profesor Jovanović, to ništa nije tačno. Jedino pravo znanje je znanje o nekom Bogu. Mi moramo biti potpuno jednaki. I to je islam. Jer ako bukvalno Isus uvodi nekakvu potpuno drugačiju ono ideju, da smo svi ono jednaki, ali da bi bio deo ono zajednice, moraš da uradiš neki obred krštenja, jel da? Postaješ deo nekakve zajednice. Islam kaže, sva ljudska bića su jednaka. A da bi bio deo islamske zajednice ume, dovoljno je samo da ono, u prisustvu nekog onog svedoka, kažeš, verujem da nema Boga do Allaha i Muhammed i njegov prorok. To je to, bukvalno decet. Daš tu izjavu u ono prisustvu jednog onog svedoka i ti postaješ deo islamske zajednice ume. A kada ono postaneš deo islamske onda zajednice, nije bitan vaš etnički, ono rasni, ono ili bilo kakav drugi identitet. Vaš prvi identitet je onda verska ona pripadnost i prema tim pravilima ona verske pripadnosti vi imate obavezu da dajete pomoć drugim ono ljudima. Šta ja se ispričao? Jesam li vas... zato što je bila ogromna tema. I onda kada ovako imate ono prčiće, ono samo neki, ja izbacim ovde, znam da je možda bilo zbunjujuće i sad verovatno ovih zadnjih 15-20 minuta ste umorni bili, ali šta da vam ono radi? Svakako imate ovde negde moj ono mail. Imamo malo vremena za pitanje. Imamo, Boga mi. Moram imati pitanje. Ako imamo pitanje. Nemamo nikakve pitanje. Ajde ovo, hoćemo da probamo da objasnimo ovo. Ovo što ste vi govorili o ono nekakvom ono verovanju. A upravo to sam to, jer u islamu ima ljudi koji ne veruju. Ja to bukvalno ne znam. Ja to stvarno ne mogu da znam, ali mogu da pogledam istraživanja. Ali samo da vas ubaci u bre ovo. Znate kako ono glasi, ono verska formula zapadne Evrope. To vam je ono grace. Vidite slobodno, ako ćete. A mislim da su zombirati. Ona, Grace Davy, jel da, sociolog ono religije. Ajmo. Ajmo samo po to. Znači, svaka ono religija ima 4 C. Jel da, ona ima creed, ima cult, jel da, ima neki kod, odnosno pravila, jel da, i ima zajednicu. To ima svaka svetska ono religija. Ali kada mi radimo istraživanja u oblasti, mi se vodimo sa 3 ono B. To
ono, jel da, B je belonging. Belonging, onda je, ovo B je onda believing. Believing i B, ovo poslednje je, kako se ponašate? Behaving. I sad, za svaka ova ono tri oblasti imate različite, različita ono pitanja. Različita pitanja. Ono, Grace Davy, inače iz Škotske, ona kaže da onaj verski obrazac zapadne Evrope može da se objasni ono kroz formulu believing bez belonging. To onda znači kada pitate ljude da oni ne veruju u x, y, kako već imate na pitanja, ljudi pokazuju da oni veruju, ali ne pripadaju ni jednoj verskoj zajednici. Vi ste imali pre nekoliko meseci popis ovde. Kako je bilo pitanje na popisu? Da li pripadate u nekoj verskoj organizaciji? Imate ono da i ono ne, ako da kojoj? Meni se čini da je pogotovo u društvima one komunističke Evrope obrnuti. Naš obrazac, odnosno i društava, je belonging, ali bez believing. Jer kad pogledate bilo koja sociološka istraživanja, u vezi Srbije, svi, 98% ljudi kaže da pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ili pripadate ono tradicionalno, ono kulturološki, identitetski, šta god. Kada pitate ljude da li ono verujete, ubre Boga, ubre raj, u pakao, i vanredno važno, u ono život koje posle smrti, to vam sve pada. A onda imate behaving, kako se ponašate, i tu imate čuveno ono pitanje svih istraživanja, zove se ono church attendance. Koliko često idete u crkvu. A vi sigurno ono znate od rasista ovde da su one crkve ubre Srbi prazne. Osim za neke ljudi. E prazne će, da? Uskrs Božić ili kako već je to. Crkve su ono prazne, a politička teologija, odnosno ovo ovde, onaj pravoslavlja kaže da ona crkva je samo zgrada. Bukvalno nebitna ono zgrada. Vi kada odete na ono nekako ono bogosluženje, kada uzmete onaj ono hleb i kada uzmete ona vino, vi u tom trenutku postajete zajednica. To je ključna stvar da idete u crkvu, a kod nas u crkvu ne ide niko. Jel rastu ti brežu? Ja nisam siguran koliko su pravo teza. Da, zato me interesuje da li je rastu brežu. Hoćemo da ono proverim odmah. Ja, znači, ono bazu imam. Znači, kada pogledaš ono postupu komunistička društva, malo ljudi ide u crkvu. Pa kad manje nego što je išto. Rastu li recimo u odnosu na 90-te, 2000-te. U odnosu na ono 90-te godine, to imaš imaš pik, pa onda imaš ono pad. Ubre Crnoj Gori, si ono pre izbora ovih, crkvi imao manje više prazne, sada su ubre Crnoj Gori crkve pune. Ja znam da vi sada sigurno imate priču iz vašeg ono sela, kraja, ono grada, da je ono crkva puna, ali kad pogledate na nivou ono države, ti ono brojevi su mnogo, mnogo niski. A pogotovo su ti brojevi ono niski u jednoj veoma važnoj pravoslavnoj ono zemlji, Rusiji. U Rusiji! Da, ti pričaš naravno, zanemarujemo činjenicu, ako pričamo o odlasku u crkvu, zapravo je to nešto što bi trebalo svaki dan da se radi. Dakle, ja živim pored crkve, crkva zvoni naravno za jutarnju i za večernju službu. Yes. To su službe koje bi hrišćanin koji je verujući zapravo svaki dan trebalo da posećuje, a crkva je recimo puna nedelja. Primjerice, kada niko ne radi, kada
kada je zgodno otići. Tad jeste, zaista. Jeste, ali ono... Ali to je zato što je Novi Beograd ogroman, je sve crkve samosti. Ali je važno da većina naroda u ovoj zemlji on osjeća da pripada nekoj crkvi. Da. Ali onda, ali mi bi samo podrazumeli da to ono pripadanje utiče na, na nekako vaše ponašanje ili sa verovanjem itd. Izvinite, evo vi pa iza vas, izvinite. Izvinite. Pa kao sam vas pitam, mi govorimo o religiji kao nekom političkom faktoru, a sveli smo crkvu samo na pripadanju crkvi po organizaciji, verovanje je opalo, ponašanje je opalo, pa šta tu crkvu zapravo tim je onda religijom, a ne vjerovnih stranih. Mislim, dobro, naravno, loš pretredno. Dobro, ali to nije uopšte ono loš pristup. Šta zaista onda razlikuje SPC od bilo koje ono NGO organizacije? A ti si tako počeo, izvini. Da. Ti si zanio i ulogu generalno crkve tako što si dao primjer Amerike u kojoj crkve obraću toliki novac delom zato što rade stvari koje su neka vrsta, da kažem, socijalnog djelovanja, eto, pomoći, da. Ne znam, onima koji su. Ja, a kako to onda korespondira uopšte sa djelovanjem, kad si to pričao kao jedna vrsta, s jedne strane, pozitivnog primjera, onda si tanjio tu, kako kažem, vezu između institucionalnog oblika organizovanja religije i samog čina, akta, religioznosti. Da, ali zavisi u kom ono kontekstu. Da. Znači, ono zemlja koja po sociološkom istraživanju, koja možemo kritikovati uvek, zemlja koja po sociološkom istraživanju pokazuje ono najviše stepene verovanja je SAD. Nije Saudijska Arabija. SAD! Znači, oni tamo ono pripadaju, oni tamo ono veruju i ponašaju se. Znači, sve zavisi od nekog konteksta, a opet to zaista ne može se objasniti od Tokvila, kakva uloga, ono građenje države, što je. Znači, mnogo zavisi od konteksta. Ajde. A kad bismo postavili pitanje o zapadnoj Evropi, ovo ste rekli, da li pripadate, da li verujete, koji bi bio odgovor tipično? Na primjer, u Velikoj Britaniji. Pa, upravo sam rekao. Oni veruju, ali oni ne žele da pripadaju nijednoj crkvi. A vidi, to sad, kako kažem, naravno generalizujem stvari, imate različitih praksi, imate recimo u Austriji i Nemačkoj tradicionalno se plaćaju porezi verskim zajednicama kojima pripada. Ako je kirke stoji. Kao posebno davanje i to skrupulozno se nasledno plaća čak i kada ljudi više nemaju nikakve veze sa protestantskom ili katoličkom crkvom, u smislu nisu više verujući, malo i odlaze, ali zato što su njihovi očevi, dedovi plaćali taj porez crkve, oni nastavljaju to da rade i... Ali? To može biti jedan od razloga, ali postoje recimo u vezi sa tim, između ostalog, vrlo je vidljiva u tim zemljama koje sad Miodrag pominje, socijalna uloga, tako recimo, kroz ove perspektive koje Marko zauzeo. Zato što riječ je o vrtićima, školama, narodnim kuhinjama, besplatnom obrazovanju, besplatnim dodatnim sestvatnim, to znači na ovo. Uobičajeno, u protestantskim, da, recimo, da, a ja sam da se ubacim ovde, to je ono kirchen što je. Znači imate ono crkveni porez u ljudi u savremenoj Austriji, savremenoj ono Nemačkoj, crkveni porez sakuplja država. Crkveni porez sakuplja država. Vi svaki onda imate neke ono, papir ili odvojite koliko hoćete. To nije obavezno. Ali je super, i to je, mi smo nekad imali priču neku, da ne bi bilo ono, dobro bi bilo za ono Srbiju da se uvede neka vrsta crkvenog poreza, jer onda možeš da izbrojiš koliko imaš ljudi. Ali sad, ulazimo nešto drugo. Ali crkveni porez u Nemačkoj nije obavezan, jel da? Ali problem je što su najbolje, ono, bukvalno najbolje škole i ono bre, jel da, obdaništa, fakulteti, univerziteti su od crkve, pa vi kada plaćate porez imate pravo da vaše dete ili ko već koristi sve te usluge koje imaju. Kada čovek se ono ženi, imate pravo da uradite ono crkveno venčanje, kada u čovek umre, vi nemate pravo na popelo. Znači, i onda sve zavisi od toga, hoćete li ono plaćati ili ne, izvinite.
ali u Srbiji, pre 20. veka. Aha. Smo imali izrazito dominantno da socijalni pakt, socijalno zaštite. Čak u socijalno pravo učinio. Dakle, mi je reč o normativizaciji. Da. Da, još ovaj odgovor, moram da se rašavam. Da. Još ovaj ovde, ali ovo je podugatko. Znači, evo ovako pitanje. Ja imam čak i ono četvrta reda, pa ću ga poslije možda pogledati. Kako su se verske zajednice u Srbiji ophodile prema pitanju izbeglica iz Bosne i iz Hrvatske od 1991. do 1996. Radili smo istraživanje neko, ajde sad ćemo ovo vreme skratiti sam. SPC je osnovala čovjekoljublje osniva Patrijarh Pavle i daje na upravljanje ono vladici Filaretu. Daje mu na upravljanje. Ono čovjekoljublje ima nula para. Izbeli se dolaze. Znači, to je mi smo radili od 1991. do 1996. A onda je Filaret imao čuveno onaj Marinko, Marinko Justić, koji je bio otac u crkvi u Ostružnici. I je otav na auto, odem Ostružnicu, pronaći crkvu, pitan ga, nema tu tu mrežu, ono sin, i dođe starina, čovjek 80 nešto godina, koji je izbjeglica iz Hrvatske, koji je bio sekretar čovjek poljublja od 1991. do 1998. Čovjek poljublja je imala na sajmu, u Mrkavi B, ja mislim, ono prostorije koje je dobilo od države besplatno. I skupljali su pomoć da daje izbjeglicama. Skupili su, on kaže, to su iz njegove intervjue uzeli, on je potpisao 6000 tona pomoći, koji je iz celog onog sveta ušao na sajam, i oni tamo sve popišu, i onda ga šalju ga zbog crkve. Znači, crkva ima taj ono socijalni ono moment, ali sve, čini mi se, zavisi od konteksta u kom se ono društvo nalazi. Crkva i ono sada ima to. Crkva i ono sada ima, ali ja meni se čini potpuno nedovoljno. Da crkva može da uradi mnogo ono više i da ima tamo jedan, znate šta je izraz? Avizan. Ti to znaš. U pamet. Avizan. U tom PR-u. Pa napravite jednu bolnicu. Odvojite jednu zgradu, recite ovo će da bude bolnica, a ovi što će da vam dođu tu da urade te one preglede, će da odradite džabra. Svi će da urade ovo je džabra. I ti si bukvalno zatvorio ono, svaku kritiku. Mi ono ne, mi samo ono pumpamo pare na ono hramove, na crkve. Pa još bolje, ali nije loše da ih... Crkva, malo moramo da ih uzrmamo. Zemljište na kojem je bio park u kojoj su se deca iz vrtića igrala, sagradila sa vojnom firmom prelepnu zgradu u kojoj je kvadrat 4000 €. Da završimo to. Da završimo to. Završimo to. Pričujemo s djece. Samo crkva, deca moja draga, lako vaja i nepredna vlaga. Tako je. Etijen, ja ću joj ako nisu Markove, možemo da se završimo, da se završimo. Hvala vam, mama, pozivam. Interesantnija tema, svakako potrudio da ovo bude bar jedan kod kome je interesantnija.